Ciao. Spall! Ne bojím sa, vámec. Nie, má veslo sa, kurac. Veslo, aj byš jebe. Nebím, čo sa jebále. Io tu, pazi, io tu ako slučo, ne daj možda pukne, io, mi smo u zraku. Ne da nam u rukama. Ne, jak se ono pukne, da ne ga nisam, da ga nisam. Хотел с собой получить, что я был. Иди она, она упала, добре. Да, было сколько, и накрыть упала, было не важно. Слабый, все это скоро, слабо. Скоро я, не беду. Что свикали, че брана попустила? А била, как не критично. Никогда не было, реко, 2,5 метра на брану. 2 метра я тестирана. Реко, прели. Да и повукал се доста. Znaš čiji je ovo čalac? Ne znam. Od Mirkinog djeta, Ferda ovog. Ko je Ferda? Što radi u ovog... Velje, kafić, prevarče. Jaskin? On viče, ja se kupio, kaže, nikad ja duo, nikad jesam ga na duo prvi put. I trepiče, kaže. Kako je, samo da bi zna došao do ovdje ovaj. Možda je taj bila manje vani. Ja bih rekao da je ovako i krenuo. Teško je to i upravi gori cestu. A? A teško je i upravi cestu po ovoj vodi. A nije olika voda bila ovoj kako. A koji je husa iščupo, jel? Koga? Ovoga, doktora. A kako je bolo? Sile, jel? Ma jel. Kuće počeo ovdje ovaj dio najgori. Ne vrem, gore mi je ovaj dom. Da stavim. Mora mi je. Da. Kuće stale kada je u njega veća rubina u kući, nego na broj. Ode i ovo motpad, ode sve jebut. Je u tebe ta mašine se otišle? Šta misli, hoće šta ostati od njih? Ostat će sve, neće izgledati. Pa ja, osušiš i... Pa dobro, radiš ti! Neću tuda! Neću ga, evo, idem na kamion. Vesla će jedno i veslo puklo, ostalo u vodi. Šta je bilo ono Džani Alenovoj sestri, kaže, i ona se strmoglavila ovdje negdje. E? Ma je, kukla. Kolateralna šteta. Da je dobro, ne bi pucalo u rukama. Ej, ništa od ovoga. Imaju stolce, neka je skira. I ljulja i stolce.
Ovo je ta voga. Ne, moraš, prvo je stavati. Ja ne mene muču. Imaš će. Tebe je stavati. Prvo zove preko Šimše. Ma nije luda. Jebo te, ja neću znati, jedni je veslom počinak. Ma ja ne. Neću boga mi. Neću god, neću dak će jedin veslom, ja probujem. Hoćeš ba, malo jednu, malo drugu i jednu. Aj, jebi ga. Vidim, a. Jerka, nam je taj ti je do pola poplaven dio, li jedna vidiš? Dio, sad je, pol, jedna 30 cm ispod njega voda. Cijedi se malo. Nije i on je. Jero, maj, to je se povuku. A sporo, slabo ide. E, jedno lopati da ono, mora vesla biti, klasno. Gdje? Ono je na klasno, tamo. Zasnije. Ubijem se. Ovo vidi ovdje da budem, znaš. Ne. A vidiš koliko je spala, ima 20 centi da je. Plasno. Gdje natjeraj ovdje čamac, ba, i pijehe ga prenijest. Gdje? Ovo je to tu, ba. Ima Adama čipe ribarske. A šta će snimati? A? A šta će snimati? Pa nije Amela tvar, je to bila kuda. Aha. Vidim kao je to tako u Veneciji kući ideš, s brodom. S brodom saš na ljestve i... Poslać nije problem. A neko nama. Ne? Ne, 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 ne